Basta-me ortig lá um filme reto. Histórias arquipados, sustos perdidos. Ljudi, danas snimamo jecin omiljeni video. Gledamo horror film, ali gde? U šumi. Sred šume, mrtvi mrak, smrt. Znači, samo da kažem, ja inače se ekstrem plašim i ovako. Znači, da gledam i u sobi, a ne u šumi. Ja se bojim svakako, ali jako volim da gledam. Ali kao, verovatno ću se ubažit, ali trudit ću se jedno da sam... Druže, u šumi kad krenu s ove, kak je oni ovce, ne ovce, nego ove divlje neke zmeri. Mungos i ostalo tamo da mi vije zmije po šumi, znači osjeća mi se noge od života. Sreće pa svuda oko nas imamo ovce koje vije zmije. Uđe, ja sam to lupio. Uglavnom, ideje smo predložili BenQ i oni su nam poslali ovaj brutalan projektor. U pitanju je portabilni projektor sa zvučicima i basom, koji može da pušta film u šumi. I vidi kako slatko izgleda. Ali bukvalno je brutalno. Onako ja želim da ga držim u sobi. Ali znaš kako je brutalno? Neš vera, sve kaj kupalim. Za ukrasno. Sve što nam fali još... Kukice, kakav bioskop je bez kukica? Bez obzira da li u šumi ili nije, kukice su uvijek potrebne. Hajde prki brate, brzo nam reci šta smo sve poneli za ovo divno gledanje filma prirodi. Ne, poneli smo stolice, jel tako? Otvori gepek, to je cijela pojenta, majko mu poljubim. Platno za bioskop. Nije baš za bioskop, ali mi ćemo ga iskoristiti za to. Onda imamo dva nosača za to i ovaj gornji deo. Svjetlo koje plika drži. Projektor. Su ovo moje cipele, brate? Ovo su jecine cipele, ja mislim. Jeco, su ovo tvoje cipele? Cipele? Jeco, brate, od kada daš na građavini? Kako ste građavinec? Ovo su moje... Nema njenih cipela! Ovo su moje cipele. Polikao, brate, prašnjave su malo, misliš? Strašnu priču? Da. Jedan ovaj sam strašan, tako da... Čekaj, pa ne znam, brate, izmisli nešto. Ajde, danas ti. Ajde, brzo. Šta ti izmislim? Da je, dobro. Možemo, ti ću vidjeti šta... Imam ja jednu strašnu priču. Ajde. Moj život. Moj život je mrak. Znači, evo, usreću se, majke. Ajde vidimo šta ima u drugom autu. Kad smo već kod njenog lošeg života. Imamo samo 4 stolice. Samo 4 stolice, kod tebe? Ali idemo sad kupiti, ovaj, Naca nosi plastike, vidi. Vidi, vidi. Pate kako kurva sveti, još tim. Koliko crveni smo poneli? 4 crvene i ja sam ponio crno. Ima još 3. A ja pričam sa solicama, ja rekao 4000 i 5. I ja isto rekao šta će. Šta će nam toliki novci u šumi? Pokica, brate, gas, a? Ma da, je, znaš što najveće od svega, nema potrebe za tim svetlom, njih dvoje, znači, ne vide se. Kako svetle. I šal. Vidio ovo. Kako je seksi šal svaki. Majke. Wow, eto to, prosvetli ga. Wow, juju. Ne, moram se izakopčavati. Čovjek će sa stilom da gleda film, razumeš? Kao ni Rusi. U šumi ti gledaj film. Peću ga mu, peću u šumi. Pa ne znam, možda si pone još nešto. Ovaj, kao što svaki ovaj nedavno u klipu palio vatru, tako i sad možemo. Nećemo, znači nećemo. Pojenta našeg klipa nije preživjeti u šumi, nego, to jest, jeste preživjeti u šumi. Nije preživjeti, kao, ako umremo u redu, je bitno da pogledamo film. Ali usta gledanja, na minus 10. Horror filmova, vrate, na minus 10, a ne nešto drugo. Joj, nije lako, vrate. To te upala bukuda. Reci mi, ovo ćebe si ponela kao da se pokrije, da te ne bude tako hladna. Da. Oj, kako se, nisam sprovali, kako se stišao ovo svetlo? Brate, na ono. Na koje? Na ono. I na CH, jel da? Ili ne? Kao channel. A inače, kad, opa, pardon, ćebe. Kad već pričamo o channelu. Da? Da li ste vi subscribe-ovali na ovaj channel? Ja mislim da nisu. Ja mislim da ova osoba koja sad trenutno gleda nije subscribe-ovana. Kako možete biti? Sram te bude! Da! Odmah dole. Mom, jedan, dva, tri, mo... Nisi? Jedan, dva... Hvala. Ajmo sad za kaznu, evo ti još jedan. Jesi čuo? Nemojte se nisi subscribe-ovati. Kao svetlo na kolima. Da li ste nekad imali ugrađeni reflektor? Realno. Isto. Ček, sad ću da ti osvetim ovaj tu deo. Ajmo ovaj deo. Brate, kako svetli. Evo, gasla sam svetlo na malo. Brate, sve se vidi napad. Ne, a nisam. Evo ga, sad sam ugašen. Brate, ovo je dobro. Brutalno je. Bukvalo, bitno da mi svijete da nemam goriva. To je jedino što je ostalo da svi. Vamo, evo nas. Evo nam potrepštine. E, su svi za kokice? Do, brate. Kako je to film bez kokica? Bukvalo. Ha? Ja sam uzao kokice, izmijem što vam treba, ajde. Ko je pojava neki Kinder Bueno, bre, dole tamo na stolu, cijelo pak... Ja došla, a ono prazno. Došla kao piše, što dole. Znaš, ako ste me clickbaitovali, skoro mi suza krenula, brate. Ja ovako, ono... Ja sam isto radio. Nikad lakša, ona kutija, brate. Ja sam isto radio, buku, rekao, daj samo jedan, brate. Isto, isto. Uju, stižemo u šumu.
Šta, vi ćemo peške dalje? A meni se moje noćne more probudile. I svi koji ne znate, ovo je šuma iz Krkunđule. A slušaj, dobro radi, sve full, samo će nastati. Samo moje ne stoji. Pa ja vidim da je tu baš briga. Pa vidi ovo, će neko da pogine. Šta je ovo? Smrtonosna trava. Smrtonosna trava. Da, inače, pa bit će malo niže. Ako niste znali, moja životna želja je da budem operska pevačica. Znaš kako kaže, kako kažu elitni odredi? Ona sija, ona gori, ona hoće. To kaže i DJ Mlađa. On je nebitan. Izvini, ako gledaš ovo, izvini. Nisam tako mislila, samo mi je Relja favorit. Ali ti Relja ako gledaš! Moje cijelo srce pripada tebi. Ja tebe volim, ti si najbolji pevač na ovim prostorima. Mwah. Uskoro je ti na nova pesma Razvedi se, posvećena Relji. E, a ima još jedno pitanje. Da li bi ti voljela da umreš uz pesmu Ane Nikolić? Hoću da te gledam dok se ljubiš sa njom. A, ne. Onako, iskreno. Iskreno, da. Uz pesmu raste, sreća. ja bi umrla za Ane Nikolić. Onako, daje mi vibe. Mislim, ima ona žena ukusa, ipak je Rasta, bivši muž. Vjerojatno koliko nam puta spasila ovaj selotep za kidnapovanje, koliko nas puta spasio života do sada. Kao prika, nisi zanimljiv, daj kameru na mene. Da. Mislim na jecu. Logično. Znate kako kažu, trava ne raste kad nema sunca, a nema ni klipa bez Jelene u njemu. Sad na kameru na mene, hvala. Ne, kaže se, nema leba bez motike, ni videa bez prike, jeco. Ja sam ovdje original stuber, tako da... E sada možemo sada jedan rap battle. Ajde. Jelena! Koza ti nije zelena! I ne nosi se pelena! Jelena! Ja mislim da ne može bolje. Prika! Znaš šta, mislim da je... Da sam pobedio. Mislim da je bolje da čutim. Ako vi želite da budete dobar reper kao ja, idite na stuber.com i kupite ove brutalne nove majice koje imamo sada. To je duksi u paketiću. Nebitno, idite. Poenta je jasna. Ljudi, ovaj film u sve čuva, šta se smijete? Da. Okrej se samo. Šta? Ništa. Ovo je svatlo će nam rekao dok neka ne film. Kako za ono što žene imaju, a muškarice nemaju? Pamet. Izvini, morala sam. Dobro, na okej. Pa imaju. Naletao sam. Talenat. Ne, nego onaj kao. Lepotu. Feministički genij, to. Matericu. Moguće za zatrudne. Ja sam trudan već godinama, jer se trudim. Stop it. Get some help. Aha. Humor. Ljudi, sada smo u šumi. Testirat ćemo ovaj projektor koji smo spomenuli u klipu. Pitanje je BenQ GV30 Android. Jako mi je zima pa ću brzo da pričam. Uglavnom, brutalan je, sve moguće aplikacije. Možete na njega čak i Netflix instalirati sve. Danas testiramo, gledamo najstrašniji horror film u šumi. A ja ovdje sipam kokicom, imamo ovdje full doživlja. Imamo i ove, kako se to zove? Činije. Ću vam reći srećno. Ne mogu da držim hladno mi. Spusti dole do zemlje. Brate, ništa se ne vidi. Meni je jako strašno što ovo se tako jako čuje. A ja tebe tako ništa ne vidim na kameru, ali dobro, čujem to. Ovo se jako glasno čuje, ja ću se, još sam tu najbliža ovdje. A da, stvarno, brate, ti ja sam se približio ovdje uz zvuš jak. Ali ja gotova, ne, meni ja me sviš ne gleda. Što ti šuškaš, brate, tu u bioskopu? Sam sigurno što se pomera, kadar ili platno. Come on, Peter. Ja ne mogu ono gledam, ja ću se bukvalno usrti. Brate, nemoj da susiraš u šumi samo. Ima papir, au, nema ni lišća. Možda mi staviš kapuljaču. Jao, hvala te lijepo. Čim film krene sa strašnom muzikom, neće biti dobro. Ali ne kao ono generalno strašnu muziku, nego bukvalno prva scena već je strašna muzika gotovo. A mi, oni žive u šumi, a mi smo trenutno u šumi. A ljudi, pogledajte desno ovo drva. Ma ja gledam u kameru, ne sam ni da gledam film. Brate, ja malo pa gledam okolo, vidim neke ljude koji su uvoje. Svaki, brate! Šta će biti copyright? E, sad se mogla vidjeti. Ritual, čim ima ritual?
Mašta, što sam se bavio. Psovat mu. Tu je prošlo nešto. Znate, dovoljno mi je ovako što prolazi sranja, pa mi voli hormonim. Tika, mogu ti priđem ovo? Priču ja tebi. Ja se jako plašim. Ujde, ovo sam se, brate. Ne, ja ne gledam film. Zašto mi ovo što gledam u filmu šumire? Pao nam je ovaj projekt, ne projektor, nego ovo. Ja moram da kažem da je prošlo bukvalno već sat vremena, ja ne osjećam prste na rukama i nogama. Ovaj film je odvratan. Odvratan. Pogledaj kako gledamo. Če ja se zvinjava? Ajmo brate kući. Ja moram da kažem da se ovo toliko jako čuje. Malo pre riba vrist ložava mi što nije bilo učina kamera. Bukvalo se steglo sve u meni. Znači, meni je 6 puta strašnije šuma nego film. Bukvalno, kao ja, da ovo sam utekne neko. O, ne ima. Verim da ovo svetlo ne pomaže moje. O, idi bre! To sigurno tako. Ajde ga, sve okej, sve okej. Opa, čekaj, kak je to sad vetar? Idi vidi, ti si vetar. Ajde, da, ti saki si, brate. Ja idem da vidim. Ti idi vidi. Idi vidi. Tvoja ideja, bilo da gledamo u šumi. Idi vidi, brzo! Dobre, se kovci, ako me nešto napadu sa barijel. Ne, on biš gladan. Ćao, Saki. Oh, Annie, you came. It's a little earlier than we said. Saki film, Saki! Šta radiš? Bacite, ja šta ima iza. Pa idi vidi, ne smijem. Ja sam nijel. Iza se vidi ništa. Ne vidi se ništa, brate. Ne vidi se ništa, brate. A vidiš da je vetar, brate, to. Nije to. Jelena, pomeri se, ja idem. Srce mi je stalo, srce mi je stalo. Da, brate, ovo više nije sprnja, ovo nije ni vetar. Ajde, brate. Znači, uopšte ne želim tu da budem. Pokupi projektor i bežimo. Ne znaš, sam možda i došla, brate, mili. Pa, brate, zato što... Nisam, od starta nisam htjela i kao, ajde. Te pojede, brate, lisica. Lisica, pored svega tebe, baš lisica da pojedeš. Ajde, gasi se film. Gasi film, Laco. Da gasi stvarno? Ga ne uzgledam više. Pa, vidi. Buras, gde je prkli? By the way. Ne skoče plakat, konem te se. Nemoj plakat. Prk izazo, vidiš? Ajde, dođi vama, smiješ vama dođeš sada? Ne, smijem da dođem, to mi je stvar. Evo jeca kaže. Jeca, ide kući. Ne znam, ja bi išla odavde, iskreno. Em sam se smrzla, em je ono, brate, ne znam kako ću do auta, ono, bukvalno. Znači, glasamo. I ukoliko bude više glasova za to da se ide iz šume, možemo da nastavimo film u kući. Ajde. A, ko glasa da ostanemo? Saki, brate, ti si jedini. Ajmo, ko glasa da imamo iz šume? Ajmo, molim vas, smrzla sam se. Ajde. Ja sad kao glume mačom muškačom, stvar se susreo najviše svih. Bukvalo, ja bi se znali, Sakijem nisam još 7 puta, bukvalo. 3 puta se već bacio sa stolice. E, dobio novih 700 subscribera, to jest pratioca na Instagramu i odmah prosio pa kokica po kolima. A, da. Lupila te slavu u glavu, brate moji. Mnogo slatko, znaš. Saki, da pratim. Joj, čekaj, boli nešto? Duša me boli što mi uništava škola koja sam Prika i ja spremali prošli ponedljak. Saki, brate, nismo došli gledamo YouTube, nego smo došli gledamo horor. Molim te lepo, uzbilji se. Če pustim horor? Pa, aha, pušaš preko YouTube-a. Ne, ja sam teo da pokažem da inače projektor može da pušta, znači i YouTube, pošto je to smart projektor, Android, i bukvalno sve funkcije koje ima vaš telefon, ima i ovaj projektor. Da, viš, da. Ja to nisam znao. Također prikad ko nisam znao ima dva assistant zvučnika. Hopa! Da. Također ima Bluetooth zvučnik, znači možda ga koristiš kao samo zvučnik. Ali jasno, znači na žurke ga mogu nositi. Da, a najbolja stvar kod njega je, sem što se glasno čuje, da recimo kod imaš, pošto ti imaš i potkrovlje, možeš ovako na potkrovlje motivaš. A možeš na plafon. Hoće mi ti na plafon da gledamo nešto, razumeš? Mi ovako lepo namislim, ugasim svjetlo. Da li si nekad gledao Stubera na plafonu? Nisam, iskreno, ne, ali evo, spreman sam. Koji želiš da gledamo? Pa vidi ovo. Čak, da došao na ekip, danas je četvrti, subota, ovaj vlog, novi dan. Ovo su dobri, ovo. Evo. Ovo je prilike, ja nisam snimao ovako klip da gledam u plafon, ne pamtim. Mislim, nikad nisam u stvari. Tako da ćete prilike. Znači, boje su neverovatne, ali bukvalno.
Jo, šta je fora, jesi skontraš imaju ovak okvir? Se vidi na kameri? Ovo na kameri, malo se vidi, da, ali jako on tamo čemu pričaš. Da, pa fora kao ima neki shadow, kao pa dajte dubinu. Delo je kao da je ekran, to mi se jako sviđa. Da, pa bukvalno izgleda sad, ali što je na grusog, na kameri bolje izgleda nego ekran, znaš? Znaš, znaš kako kad imaš ekran na kameri, bude onako, bez veze. I vidi se. A hoću da, da zovemo njih da pitamo reakciju. E pa sva mogli, mi smo se zanjeli ti ja u ovaj projektor. Možete otvoriti oči. Wow! Jesi ti ovo kupo bio? Rekao se da će kupiti ovaj papagaje velikog. Šarenog. E ovo, što je ovo? Kake su boje, kakav je projektor, ne papagaj. Juju. Pogledaj ovo šta je ovo? Brate. Wow, ajde, ajde pusti zvezde kao nebo. Wow! Tipa, baš je dobro, brate. Znaš da izgleda kao prozor? Da. Kao da vi blejite kao imate prozor. S obzirom da njih dvoje više neće da se pomere, ja mislim da je vreme da odjevim ovaj klip. Tako da ovaj, ko će od vas dvoje? Ljudi, to bi bilo to za video, hvala vam što ste gledali. Brzo na naš shop, jer naši paketići su na shopu, poručite na vrijeme jer količine su ograničene. Vidimo se u sljedećem klipu i ljubimo vas. Ćao!